Dobar dan, pratite emisiju 15 minuta. Naš današnji gost je neko ko je i obožavan i osporavan. U njegovim tekstovima nema laži i šarade, sem kad o njoj piše. Nema ni nekog trećeg jer na kraju dana svi smo jedan. Komplikovani jer dole je muk, mrak i podzemlje, a gore sunce, kuće na promaj i ne dođe. Pa kome šta draže, bol i revolt ili bolji život. Sa nama danas u studiju Marko Šelić Marčelo, pisac, kolumnista i reper koga će niška publika posle nekoliko godina biti ponovo u prilici da uživo sluša. Dobar dan Marko i dobrodošao u Nišu. Hvala, bolje te našao i mnogo hvala na ovoj izuzetno lepoj najavi koja je nakompilovala sve naslove pesama ili bar ove neke. Evo da krenemo od koncerta 21. Lokal Carpe Diem od 21 čas. Jeste spremni posle koliko godina u Nišu? Dobro pitanje, da. Pa meni se čini, neki dan kad sam pisao objavu, da je poslednji nastup bio na Nišvilu 2019. Pretpostavljam da je to tačno zato što onda, znaš, već korona je bila sledeće godine i onda se tako to sve pokarabasilo u životima svih nas, ali dobro, mislim, s obzirom na to koliko ljudi više nije sa nama, verovatno treba biti srećan što si još tu uopšte posle svega toga. Tako da, eto, radujemo se jer se svašta dogodilo umeđu vremenu. Ja pamtim da smo tada premijerno, onako a cappella, izveli strofu prve pesme s novog albuma i obećali ljudima da album izlazi sledeće godine, kao što ne, jer se ništa nije desilo te 2020. Ok, izašao je upravo taj single Udahni i onda korona i onda taj zjap, taj vakum u životima svih nas. Tako da je onda, eto, između dva nastupa u Nišu se i dogodio taj album potkraj 2021. i ovo će biti prvi put da ga gotovo ucelo izvedemo pred niškom publikom. Naravno, sve tu u kombinaciji sa starim pesmama na zgodnim mestima u repertoaru, da to ima nekog konceptualnog smisla. Interesuje me, jel pratiš dešavanja na lokalu? Jel dolazi priča iz Niša do Beograda? Da, misliš, jel dolazi priča o ovoj, kako zove, solidarna pomoć od 4.000? Poslednja aktuelna. Da, je došla, da, apsolutno, da. Meni izgleda kao nešto što totalno sledi matricu. Naprave problem ili se istrče s nečim što nije baš mnogo promišljeno ili je potpuno glupo i drsko, kao u ovom slučaju, i onda gase požar, onda kao, a ne, mi evo, mi se ovde, mi neće, tamam posla. Od nekih takvih stvari, kao što je ovo čemu sada pričamo, do čitavog ovog slučaja sa Informerom i sa intervjuom sa silovateljem, gde, dakle, se fingira funkcionisanje države tako što se napravi požara, onda se pošalju vatrogasci i onda se pravimo da time pogašen i svaki drugi požar. Da, u stvari skeč, inscenirani skeč, kao tako da... Da. Ili ono što se kaže kontrola štete. Meni ovo o čemu ti govoriš zvuči kao kontrola štete. Ok, istrčali smo se vrlo bezobrazno, a onda smo sad kao iz fazona da, ako sam dobro razumio, sad se odriču nečega što su sami sebi dodelili. Apsolutno, da. Pomenuo si neke stvari o kojima ćemo pričati i malo kasnije. Ja sam nekako zamislila ovaj razgovor da negde kroz tvoje pesme razgovaramo i o toj društveno-političkoj situaciji u zemlji, pa mi interesuje koliko se naša zemlja promenila od pesme Srbija kuća na promaj do ove poslednje za koje su ti inspirisali protesti. Pa to je, da, žalostan je odgovor na to pitanje. Naravno, bend i ja se trudimo da to ne zvuči jednolično, da se čuje neko naše sazrevanje kroz albume, ali jeste istina da nekoliko tema tu trajno ostaje i da ti u stvari samo pokušavaš da, eto, drugačijim sobom priđeš tim temama, drugačijim ne u smislu stavova, nego u smislu, eto, zrelosti odnosa prema toj stvarnosti. Ali naravno da, ako gledamo iz tog ugla da je cilj angažovane umetnosti da ponešto i popravi, ako može, mora se priznati poraz. Mislim, ništa kao društvo nismo uradili, ništa posebno, neke tekovine civilizacijske, ja bih pre rekao civilizacijske čak nego demokratske, koje smo na jedvite jade uspeli da usvojimo, onda smo tako lepo uspeli da izgubimo. I u suštini čitav taj album Nojeva Varka, spominjem sada zbog tvojih gledalaca i gledateljki koji možda nisu imali prilike ili želje i volje da čuju do sada. Ali dobro, prilika je, da to urade. Naprimjer, da. Konceptualan je album, dakle, to je jedna priča koja se nastavlja iz pesme u pesmu. Pesme funkcionišu kao poglavlja i
vrlo je lična priča, a radnja je upravo ovo o čemu govorimo. Dakle, počinje potpunim odustajanjem, potpunim opozivom samog sebe upravo iz tih razloga, što mi se čini da je vrlo ljudski i da imaš prava da jednog dana ustaneš i kažeš neću više se igram. Znaš, kad konstatuju i evo, vi i ovi ljudi i oni ljudi radite to sve bez straha, uvek ispravim i kažem kako to mislite bez straha. To uopšte nije tačno. Mislim, moraš da budeš ozbiljna budala, da se ne bojiš ljudi koji su vrlo svetoljubivi. Ne znači, naravno, da ti je ugrožena glava, nije još dotle došlo, bar u 99% slučajeva, ali postoje razne druga ugrožavanja, zabrana rada, blaćenje po tabloidima i tako dalje, da ne ponavljam ono što svi već znamo. I prosto mislim da je zdravo dozvoliti sebi ono što se u dramaturgiji zove monolog sumnje. Ono, ostaneš sam i prosto kolebaš se da li to sve ima smisla. Ali za mene, kažem, na kraju krajeva uvek je dobro naći neku rezervu živaca, jer što ono kažu ljudi, nemam ja drugu zemlju, prosto tu smo gde smo, da valja, ne valja, ali moraš da se trudiš da to popraviš, jer u krajnjoj liniji, koliko je do tebe i koliko možeš, jer u krajnjoj liniji bitka u kojoj imaš zagarantovanu pobedu pi nije baš nešto mnogo junačka. Ali mi ovdje bijemo bitke za koje ne da nije izvesno da ćemo pobediti, nego postoje dobre šanse da nećemo nikad. Kad kažem mi, mislim na bilo kakvu plemenitu vrednost i bilo kakvo saosećanje prema bližnjem. Nije izvesno da će, nažalost, da ćemo stići dotle, ali kažem, svrha borbe je tvoj neizdrž pred nepravdom, a ne garancija da će jednog dana da to sve bićete ovenčani slavom i pobedit ćete. Eto, kad smo kod tog angažovanja i svega ostalog, u pesmi JBG kažeš branio bi Kosovo, nisi bio ni da braniš Kalniš. Jeste, ali jako malo ljudi izašlo kad se to dešavalo, na primjer. E sad, šta je tu meni interesantno, sa tim dvostrukim standardima se mi negde najčešće susrećemo na ovim društvenim mrežama, gde svako ima mišljenje o svemu, ali kad treba da dođe do tog društvenog angažovanja, ta solidarnost izostaje. Ali sa druge strane imamo i ove male borbe na lokalu i velike proteste u poslednjih par godina. Šta to znači? Jel se narod budi ili uvek ta neka ista masa koja su startu etiketira kao izdajnici i budno inicira neke promene? Pa, znaš šta, moje je da verujem u ovo pod B. A i nemam informaciju da li su sad, znaš, nisam ja taj koji prebrojava ljude u glavu, znamo ko to radi. Tako da, ja ne znam da li su to zaista isti ljudi sve vreme, ali volim da mislim da makar nekim delom nisu. Prosto zbog toga što se i povodi razlikuju, pa sad koga koja tema više potkači, što mislim suštinski nije dobra veza za nas, jer vežbanje saosećanja upravo znači da počne da te se tiče i ono što se ne tiče direktno tvoje zadnjice. Mi smo, čini mi se, još na nivou gde kao najveća frka u Beogradu u prestonici sa protestima je bila u julu 2020. od kad je ove vlasti, to je jedini put da su tu bili suzavci i žandarmerija na konjima, a to je bila pobuna protiv nečega što kači sve nas. I ali evo pomalo... imamo sad situaciju oko ovih protesta, oko intervjua Informerovog sa silovateljem i opet je tu neka grupa žena, devojaka. Jeste, sjajne mlade žene iz ženske solidarnosti koje su zaista vrlo, vrlo srčane i treba im biti zahvalan što su se prihvatili toga. I gde smo sad svi mi tu na okupu? Zbog čega tako neka stvar koja se tiče apsolutno svih nas? Sve se to tiče svih nas zapravo. Ali tada, u julu 2020. smo izgleda jedini put bili svesni te činjenice jer se tako direktno ticalo svih nas. I to ja vidim kao problem, to je nešto što me boli kao patriotu i građanina ove zemlje. Zašto mora da bude toliko očigledno da se tiče svih? Jer zaista ovo što ove devojke rade takođe se baš vrlo tiče svih nas. Pa ne znam, ovo s Rio Tintom se tiče svih nas. Pa ovih dana oko ovog ubijanja pasa se takođe tiče svih nas. Jer evo videh na mrežama ovaj jedan govor koji spontano se tu dogodio, da ova jedna žena kaže moramo da naučimo, živimo jedni s drugima. To je suština i međuljudskih odnosa, a onda i odnosa prema drugim živim bićima. Neko jednom reče da u ostalom, znaš, nije... uopšte nije zanemarljiva tema, jer, kaže, jedno društvo
se stvarno može izmeriti, odnosno vrednosti kakve u njemu vladaju na osnovu toga kako se ponašaju prema životinjama. Ništa nećemo da promenimo ako kinjimo ljude konstantno i ako padamo u one elitističke, snobovske odvratluke sa rečima krezubi i slične stvari. Mislim, niko nema razloga da te sluša ako mu se tako obraćaš. A u ostalom, ima razlog što je to tako. Ljudi su strašno siromašni. Ta osoba što nema zube, nema zato što nema para da ih stavi. A dakle, siromašanje ili siromašna, onda je naravno laka žrtva manipulacije. Tako dalje i tako dalje. Tu postoje razrađeni mehanizmi i ne pomaže ljutnja. Što reče Jelena Riznić iz Ženske solidarnosti kod Kesića u emisiji, nemamo više vremena za cinizam. I o tome se radi. Dakle, treba naći način da se pruži ruka i ovome što kaže da si izdajnik i strani plaćenik i ti i ja i ne znam ko to kaže, zato što ga je neko naučio da to misli. Naučio ga je sa medija s nacionalnom frekvencijom da to misli. Nije ta osoba meni neprijatelj i protivnik, nego onaj komu je to usadio u glavu. Ali, dakle, ako ja izgubim moć da ljudski priđem i tim ljudima, ništa nikad nećemo uraditi. Tako da, u suštini, da, ogromna nas ono vežba sa osjećanja i zajedništva čeka, ali to je posao koji prosto jednom mora da se obavi. Da, sve vreme pričamo i nekako dolazimo do zaključka da živimo u nekom vremenu koje nije ni malo lako i poprilično je izazovno. Da, i kada je reč o tvojim pesmama, negde ljudi uvek, često se čuje to, pesme su mu mračne. Drugi pa govore, ne, pesme su mu realne. Ja bih izdvojila, iako prihvatam sve to, da. Ja bih negde izdvojila i pesmu Sunce, koja je onako poprilično vedra, ohrabrujuća. Da, ima jedna. Ono što meni interesuje sada je koliko je teško ili koliko je moguće da u svom ovom sunovratu mi vidimo to sunce, kad nam se stalno servira to da smo na pragu 90-ih, pa je onda nestašica, pa ovog ima, ovog nema, ovo je poskupljenje, malo pre si pomenuo i siromaštvo, kako da ljudi vide to, koliko je realno zapravo da ljudi vide tu vedriju stranu. Znaš, pamtim to na faksu, na kursu kreativnog pisanja, i sad mi svi tu koji smo bili čitamo neke svoje radove pa komentarišemo zajedno s profesorom Mihajlom Pantićem, i to je jedan od prvih puta kad sam čuo taj komentar. Ja sam pročitao neku svoju kratku priču i onda su neke koleginice i kolege kazale da eto, kao, dopalo im se, ali dosta je to mračno. A profesor Mika kaže, da, ali meni se čini da kolega silazi u mrak s namerom da o nama unese fenjer. I ja sam bio svoj ona, poradi kolega, da. Ali šalu na stranu, stvarno, prosto nije, vrlo mi je važno da to što ćemo za ovu priliku nazvati mračnjaštvom ne bude neki, znaš, sadistički pristup koji je samom sebi cilj. Kao, ajmo sad, ajmo da mračimo, da se ubijamo u pojam iz nekog ono sadomazo razloga. Nego je zaista negde to ideja da se u mrak unese svetlo, da se spozna šta je mrak i da se suočimo s njim i da izađemo iz njega. E sad, nazad na ovo tvoje pitanje, kako da ljudi to izvedu. Ja kad bih se bavio univerzalnim receptima za to, bio bih motivacioni govornik i zarađivao bih mnogo više nego ovako. Ja prosto ne verujem u to. Znaš, ne verujem da postoje te prečice do mudrosti gde sad on ili ona znaju kako ti da budeš srećna ili ja. Jer ima taj recept i ti to kad uradiš, onda budeš. Mislim da svako mora da nađe za sebe razlog. Kažem, naš čitav ovaj album je iznalaženje jednog mogućeg razloga, da sad ne otkrivam koji je, ko čuje, ko htedne da čuje, čuće. Ali to, dakle, ja želim da verujem, ja moram da verujem da svako može da nađe neki svoj, da se ohrabri. U krajnjoj liniji, ako ti nije stalo do sebe, meni često nije baš mnogo, mora biti da postoje neki bližnji do kojih ti je stalo, i to mi zvuči kao još bolji razlog. Učini to za druge. Da, opet negde dolazimo do tog zajedništva i do toga da treba da se držimo zajedno. Ono što verujem da je izazvalo iznenađenje kod tvoje publike jeste i pesma Flashback, u kojoj otkriva šta se krije iza pesme Jedan. Zbog čega sada, posle toliko godina, si rešio da ponovo oživiš tu pesmu, i zbog čega na dijalektu? Da,
Pa, najme nisam ja rešio da joj živim, mm-hmm. nego ona nikako da umre iz nekoga. Da. A šali se, naravno, nije bila ideja to, nego sama koncepcija Nojeve Varke je takva da, dakle, ako imaš tog mene s albuma koji odustaje od sadašnjosti, on ima dovoljno vremena, onda se vraća u prošlost i u dane koji su navodno vedriji. E sada, zašto je na dijalektu? Zato što se, dakle, radnja te pesme odigrava u Paraćinu pre prvog albuma da. I bio sam iz fazona. Ok, onda moramo da, osim gomile vremenskih artefakata koji se tu pojavljuju u tekstu i podsjećaju na to vreme, ti sitni detalji ovoga i onoga, dijalekat je bio ono prosto nešto što se nametalo samo po sebi da bi to zaista bilo autentično, a malo eto prilika da se posprdamo na račun fanova pesme 1 u smislu neizlenamereno kao super je što ste poverovali u poeziju, ali čekajte, vidite šta je kako nastaje poezija zapravo. Ali je jedna od ideja bila i ta da i to je ona završnica pesme. Važno nam je bilo za priču albuma da se u toj tački pri početku već postavi ta teza da čovek u principu nikad nema čemu da se vrati. Da postoji uglavnom samo sadašnjost od koje dobrim delom zavisi budućnost, a da je prošlost stvar nostalgije i fikcija. Prosto ti možeš da se vratiš na određena mesta ili da sretneš određene ljude, ali nisu oni zaleđeni u vremenu, znaš, nećeš ti upasti u zaleđeni kadar od pre 20 godina, nego ćeš vidjeti kako to danas izgleda. Evo za kraj da kažemo šta publiku sve očekuje, pomenuo si stare pesme, verovatno i ove nove, i koji su to neki dalji planovi, možda knjige, neki novi projekti. Šta se sprema? Da, pa osim svirke u Nišu i tog beogradskog koncerta koji je 6. decembra u MTS dvorani, čeka na zadatak da dopričamo Nojevu Varku u video formatu. Jer od starta je bila ideja, ok, kao imamo 16 pesama, ne možemo da ekranizujemo svih 16, ali hajde da probamo da ekranizujemo 8. Bilo je teško izdvojiti, ali smo probali da nađemo kojih 8 bi moglo da iznese priču, a možda bez ovih 8. JBG je bila peta, tako da nas čekaju još 3, to će biti Budilnik, Reset i Kod kuće. Budilnik se upravo montira i tome se vrlo radujemo. Nismo hteli da ta pauza među singlova bude ovolika, ali prosto stvarno smo poginuli praveći Nojevu Varku i sve što je došlo kao prateći efekat. Tako da eto, mislim da Budilnik i Reset kao singlovi izlaze ove godine. Sledeće nas čeka, dakle, još Kod kuće. Tu je rad na novom romanu, tu su još nekoliki projekti sa strane, između ostalog, Bura u režiji Kokana Mladenovića, u kojoj smo i Nena, i Rejd, i ja, i dalje se redovno igra u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Ne pite me za gostovanja, jer ne zavisi od nas, mi bismo je rado igrali svugde, ali to je do međusobnog pozorišnog dogovora. Tako da, eto, ima uvek ima šta da se radi. Ne znam, verujem i ne znam na koju ću stranu. I taj povratak kolumnisanju posle 15 godina mi je isto jako zanimljiva stvar. Tako da, baš ima šta da se radi, više do toga što nema kad da se spava i odmori, ali što se projekata tiče, bit će. Da, za one koje ne znaju, kolumne su u Danasu, je li tako? Da, kolumne u Danasu, zove se Napet Show kao prethodni album i izlazi petkom. U redu, ništa. Ja vam želim uspešan koncert i sve najbolje u daljoj karijeri. Vama hvala što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Todorović.